Želim da vam ispričam kako sam plivao za časni krst. Pošto sam studirao u Valjevu, odem do prodavnice, okliznem se i padnem i slomim nogu, ugipsaju mi nogu do kolena. Za nekoliko dana trebalo je da se pliva za časni krst 19. za Bogojavljenje. I ja sam razočarao, haos, došao kući. Keva kaže, nećeš moći da ideš kao na plivanje zbog noge. Ja se iznerviram, udarim pesnicom u vrata. Otišla majka na posao i vraća se s posla. Gleda ovako žena, gdje ti je gips? Ja rekao, evo ga pod jelkom. Ko, šta si radio to? Ja uzeo, isekao gips i bacio pod jelku, otišao da plivam za časni krst. Kada sam došao tamo, gledam hitan pomoć, tamo pregled iz Valjeva. Ja rekao, da li je moguće sad da mi se zadesi ovi što su me pregledali, rekao tamo, da kažu, jučer si slomio nogu, danas plivaš za časni krst. Ja tamo, sve prođe odlično, dolazim tamo da stojim, da se pripremam, da skočim. I kako stojim ovako, mene kreće već da boli noga, ubija me. U jednom momentu ja padam u bazen, pop nije stigao ni da kaže Bog se javi, ja upadam u vodu, padam ja prvi, svi za mnom skočiše, pop gleda šta se dešava. I odoše svi. Jedva sam se ja tu izborio i što je najjača stvar, nije me bolila noga kad sam plivao. Ali je rekao sam da ću to da uradim, tako da kada hoćete nešto da uradite, radite to kakve god da su okolnosti. Dobro, ne baš ovakve.